Majmun Čoko. Čoko! Čoko! Gde si? Jesi li to ti? Evo ga! Deco, ovo je Čoko, mali majmun. Čoko obožava akrobacije. Visi sa grane i ljulja se na svom repu. I ne samo to. Može da žonglira sa 4 lopte odjednom. Kada ne izvodi akrobacije, traži svoje omiljene poslastice. Najviše voli orahe i banane. Ali iznad svega, najviše voli da zbija šale i da bude nestašan. Volimo te, Čoko! Žirafa Lego. Hej, deco! Još samo malo više. Evo je. Ovo je žirafa Lego. Lego je najviša životinja u celoj savani. Njena omiljena hrana je sveže lišće, a naročito voli mlado lišće koje se nalazi na najvišim granama. Tako je upoznala Zazu i postale su najbolje drugarice. Zaza je sedela na drvetu i pevala, kada je Lego prodrmala granu dok je pokušavala da dohvati lišće. Zaza je mislila da je zemljotres, poletela je uvis i sletela Lego na glavu kako bi se spasila. Od tog trenutka njih dve su nerazdvojne. Svuda idu zajedno. Mnogo te volimo, Lego. I tebe, Zazo. Krokodil Splash. Odakle dopire ta muzika? To je Splash, mali krokodil koji svira gitaru. Znate, on obožava muziku i sanja da svira u velikom orkestru. Zato je od malena pokušavao da nauči da svira razne instrumente. Violinu, trubu,
Cimbalo. Ipak, svi njegovi pokušaji su bili uzaludni. Nije uspeo da nauči da svira ni jedan od tih instrumenata. Umesto njih je odlučio da svira gitaru. Tačnije, električnu gitaru. I tako je otkrio rock muziku. Sada mašta o tome da jednog dana ima svoj bend. I ko zna, možda će jednog dana napisati pesmu o džungli. Volimo te, Splash!